Dragi koleginice i kolege, dobar dan. Ja sam Nebojša Žakov, kao što me kolega predstavio. I danas ću pričam nešto o praktično klima komori sa ugrađenim freonskim agregatom i uopšte isplativosti tako nečega. Konkretno taj projekat je realizovan neke 2010. godine, tako da imamo već par godina iskustva oko funkcionisanja tog sistema. U svakom slučaju, mali uvod, znači, tržni centar Fontana je neke davne, već 67. godine, izgrađen sa termičkim karakteristikama kako su se tada zahtevale. Sama bioskopska sala tog sama bioskopska sala, znači, je neke površine 270 metara kvadratnih i ima neki 132 stolice. Samo što treba napomenuti da ona je multifunkcionalna sala, tako da možda se očekuje i veći broj posetilaca, znači, nego što je broj stolica, tako da to možda bude i 150 i čak 200. Ono što količinu vazduha koju smo mi ovom prilikom predvideli, to je za nekih 150 učesnika, odnosno 150 ljudi, po nekih bogatih za današnje uslove 50 kubika po čoveku, tako da je komora dimenzionisana na nekih 7500 kubika vazduha na sat. Samom rekonstrukcijom, znači, vodila se računa da se poboljšaju termičke karakteristike mutača same zgrade, tako da je prilično dobro izolovan i krov i zidovi ovoga sistema, tako da ako ovde možete da vidite, znači, nekih 0,29 vati po metru kvadratnom i kelvinu sa spoljne zidove dobijen koeficijent prolaza toplote, tog krov čak 0,2, jer radila se i rekonstrukcija krova, znači hidroizolacija, ali su ljudi bili dovoljno pametni da urade i dobru termoizolaciju. Tako da, neka kod toplote gubitaka, znači gubici toplote su došli na nekih 18.000, odnosno 18 kilovata, dok gubici na nekih 16 kilovata samom transmisijom. Naravno, tu imamo i onaj deo koji treba pokriti za ventilaciju, odnosno od odavanja samih ljudi. Sama klima komora je, u stvari, ovde prvo da vam ispričam, znači, ovo je tabelaran jedan prikaz, znači, koliki su toplotni gubici, odnosno dobici, u zavisnosti od spoljnih temperatura i, znači, zadate su unutrašnje temperature od 20 stepeni u zimskom, odnosno 26 u letnjem periodu. I ono na što je interesantno, u stvari, tu vidjeti koje su temperature svežeg vazduha pre i posle rekuperatora, jer sama komora je opremljena jednim pločastim rekuperatorom toplote. Zatim ima dva freonska izmenjivača, znači u zavisnosti da li je, naravno, da li radi u režimu grejanja ili hlađenja, znači, ono se, njihove funkcije, znači, isparivača i kondenzatora se, naravno, menjaju. Ono što je interesantno, znači, interesantno je to još reći da ovde postoji ekonomska opravdanost za ovako nešto, zato što koeficijent iskorišćenja samog pločastog rekuperatora je, znači, manje više između 50 i 70%. Ostali deo toplote koji se vraća iz prostora može da se iskoristi na ovom izmenjivaču, tako da, iako je bitna stvar da mi praktično izbegavamo deo, znači, izbegavamo sve do nekih maltene minus 10 stepeni spoljne temperature, izbegava se uopšte mogućnost ulaska u defrost režim isparivača u ovom slučaju, jer temperatura vazduha koja prelazi preko njega je, odnosno iza njega, je još uvijek u plusu. Sama komora, znači, je opremljena sa dva poluhermetička klipna kompresora.
Znači, postoje dva nezavisna kruga, jedan kompresor je pogonjen od strane znači invertera, odnosno frekventnog regulatora, drugi je sa znači, fiksnom brzinom obrtanja. Postoje dva, znači ventilatori su ventilatori slobodnog toka koji ponovno isto imaju frekventnu regulaciju, tako da u zavisnosti od potreba vazduha on može da modulira količinu vazduha prilično dobro, što je povezano praktično sa unutrašnjom temperaturom vazduha iz jednog prostog razloga, jer kada je manji broj ljudi, oni manje i odaju toplote, recimo ako gledamo letni režim, komora je opremljena i senzorom CO2, tako da ona može da u slučaju znači, zimskog sad režima, gde ne zavisi temperatura od količine vazduha, može da reguliše, odnosno da redukuje količinu vazduha koja je potrebna. Evo ono što sam pričao, znači to su zajednički praktično kondenzator i isparivač, ali koji u jednom paketu imaju dva nezavisna kruga. Ako gledamo sada koje su stepeni korisnosti u zavisnosti od spoljnih temperatura, znači od minus 12 do 15 u režimima grejanja, znači ovde je posmatrano, znači sa jedne strane, ako gledamo klasičnu toplotnu pumpu vazduhom grejanu i sistem, ovaj razmatrani sistem, znači komore koja koristi i te otpadne toplote, onda možemo da vidimo da COP, naročito pri niskim temperaturama od minus 12, se prilično razlikuje, dok recimo tamo ono što je najčešće recimo u Beogradu, to je ova ovde oblast oko nule, znači imamo pa bar za taj jedan za jedan stepen nam je veći COP. Maltene za nekih 70%. Znači, kod hlađenja tu je nešto malo drugačija situacija, jer nisu toliko drastične razlike, ali ponovo, znači, ako gledamo letnju sezonu i neko je temperatura bliske 30, znači, između 30 i 33, što je trenutno zvanična spoljna projektna temperatura u Beogradu, znači, tu su nam nešto skromnije uštede, ali i dalje postoje. Drugi deo koji je bio izazov u ovom projektu, to je sama distribucija vazduha, zato što nasleđene su trase kanala i uopšte mogućnost distribucije vazduha samo sa plafona. Ranije tu postojala obična ventilacijona komora sa grejačem koji je bio povezan na toplanu, tako da sada imamo režim i grejanja i hlađenja i mogućnost samo distribucije sa plafona. Znači, ovde su primenjeni specijalni, ajde da kažem, difuzori koji imaju mogućnost kontinualno praktično promene smera distribucije vazduha, tako da, znači, na samom distributeru imamo jedan disk koji u zavisnosti, znači, motorom je pogonjen, u zavisnosti od režima rada, on može u ovom položaju, znači, vazduh se distribuira sa strane ovoga difuzora i to je idealna situacija, znači, za letnji režim kada nam treba hlađenje i kada na ovaj način koristimo praktično kojanda efekat da raspršimo taj hladan vazduh i da on lagano pada ka posetiocima bioskopske dvorane, dok u zavisnosti sad od temperature vazduha koja se distribuira, znači može da dođe do jednog mešovitog, da kažem, strujanja ili, znači, kada vršimo grejanje, nama je jako bitno da nam taj topao vazduh stigne do poda praktično, to je bioskopske dvorane, i onda imamo vertikalno naniže direktno ubacivanje vazduha sa, znači, proračunatim dometom da dođe do voda praktično.
Ono što je još jako bitno za bioskopske dvorane, to je buka. Znači, buka kod ovih distributera, mislim, šta je tu bila u stvari najizazovnije da se uradi? Znači, s jedne strane, treba nam neka brzina strujenja da bi taj vazduh u zimskom periodu došao do poda, ali s druge strane, ne smemo da pređemo 30 decibela koje su po nekim standardima za te dvorane. Znači, onda ova konstrukcija praktično difuzora je bila prilično dobra i ispostavilo se da niti imaju buku, a imaju dovoljno dobar domet da to sve da zadovolje praktično potrebe za grejanje. Znači, kada se ubaci obojeni dim, onda ove dva krajnje situacije, znači kada distribuiramo vazduh sa strane, odnosno kada vertikalno dolazi struja u vazduh, to su ova dva slučaja. I na kraju samo da pokažem, znači, radio sam jednu uporednu analizu, znači ovo je bio opisan slučaj, zatim imamo slučaj gde imamo izvor toplote sa klasičnom toplotom, pumpom i čiverom, to su ova dva, gde imamo komoru sa rekuperacijom i bez rekuperacije toplote vazduha, zatim ako imamo izvor toplote gasni kondenzacijski kotao i čiler, isto sa komorom sa ili bez rekuperacije, i ovde ukoliko imamo izvor toplote daljinsko grejanje sa komorom sa rekuperacijom ili bez rekuperacije. Znači, sad naravno da kako bi to poredili, morali smo da prebacimo sve na nivo primarne energije, tako da recimo u opisanom slučaju nekih 150-160 megawatt časova tokom jedne godine, znači da ako gledamo i letnju i zimsku sezonu, znači se potroši, a u drugom slučaju, znači to je nekih 221, naravno vidimo da je drastično veća količina toplote se potroši tokom godine ukoliko nemamo rekuperaciju, tako da samim tim zaključak je da je uvek dobro vratiti deo te otpadne toplote. I na kraju, znači, ako gledamo vezano za bilo kakav sistem daljinskog grejanja, to je nešto što je apsolutno neisplativo. Druga stvar koja isto je jako bitna, to je održavanje klima komore. Znači, što je uvek, naročito kod nas, jako škakljiva tema za svakog investitora. Međutim, investitora treba ubediti, znači znamo da je jedna stvar da redovnim održavanjem opreme mi produžavamo vek te opreme i ona će jako dobro da radi duži vremenski period, znači bez bilo kakvog zastajanja, ali druga stvar o kojoj se manje priča, to je koliko u stvari sam čin zamene filtera, koji je, ajde da kažemo, neka banalnost, koliko može da nam uštedi i novca tokom godine. Znači, ovde je razmatrana slučaj kada ova konkretno komora radi sa 4000 kubika na čas. Znači, to je neka količina koja zadovoljava veći deo godine i za grejanje i za hlađenje, a i za ventilaciju. Početni pad pritiska, znači na filteru, na grubom filteru je 44, znači nominalna 122 i maksimalno dozvoljena 200, znači tada se aktivira onaj diferencijalni presostat. I u svakom slučaju, apsorbna snaga, znači pošto je ventilator pogonjen frekventno, onda on može da menja količinu vazduha, odnosno broj obrtaja, i naravno kad je zaprljan filter, on radi sa većim brojem obrtaja, što nije dobro. I vidimo da je razlika u apsorbovanoj snazi ventilatora pri nominalnim uslovima i, znači, apsorbovana snaga pri maksimalnom dozvoljenom zapravljanju filtera prilično velika. Znači, ovde je pokazano koliko je koliko se kilovat časova u toku godine troši, ovo je broj meseci, znači u tri slučaja. Jedna je ako se cijele godine ne menja filter, ovde je ukoliko se periodično menja, znači na nekih 6 meseci, i ako se
menja na tri, na nek, na, ako se menja na 3 meseca. S druge strane, u stvari na 4 meseca, ja se izvinjam. S druge strane, ovde vidimo koliko je to izraženo u dinarima, znači koliko znači koliko je veća potrošnja para u energiji, znači u ove prethodna dva slučaja. U svakom slučaju, znači ono što je interesantno, znači cena filtera je mnogo manja u odnosu na razliku cene energenata koje se potroši ukoliko se ne menjaju filteri. Znači, samo još da zaključimo, moguće da će uštediti najmanje 30% energije ukoliko se koristi sistem za povrat energije iz otpadnog vazduha, bilo da je u pitanju korišćenja rekuperatora ili regeneratora toplote, to već vrapci na grani znaju. Dobro je da znamo da ako preostali deo otpadne toplote koristimo preko ovog agregata freonskog, mi možemo da bar još jedno 28% energije uštedimo. I ono što je sada veliki trend, znači da se obezbedi praktično dozvoljena količina, odnosno koncentracija ugljendioksida u prostorijama gde borave ljudi. I poslednje je da redovnim održavanjem ugrađene opreme, pored obezbeđivanja pouzdanog funkcionisanja, znači smanjujemo i potrošnju energije. Hvala na pažnju.